Dobar dan. Ko je? Dobar dan. Da? Interesuje me da li je Žuća tu. Ko? Interesuje me da li je Žuća tu. Buca? Ko Buca? Ko se javlja? Ko se javlja? Ko je to tamo? Molim? A? Ko se to javlja na telefonu? Ko je to? Kažite ko ste? Kako govoriš be? Ko? Kako govoriš be? Jao. Dobar dan. Da? Interesuje me da li je Žuća tu. Nije. Vi ste pogrešno zvali, pogrešan broj. Lesinar si pravi. Nema. Ovo je Novi Beograd, privatan stan, nema. Trebam neko mesto. Da? Trebam neko mesto. Ne. Ja vas ne poznajem, prijatelju. A znaš šta sam ja htio? Da? Da Bog da ti deca nemaju sreću i ti. A šta? Odmaknite malo da se ne čuje dobro. Nemojte previše na usta da stavljate, da čuje se jasno. Da Bog da ti deca nemaju sreću i ti. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Interesuje me da li je Žuća tu. Molim? Interesuje me da li je Žuća tu. Pa ne znam, možda ste vi pogrešili. Molim? Vi ste pogrešili. Kako govoriš be? Pa ne znam ko zove. Ko se javlja? Pa ovdje nije taj koga vi tražite. A znaš šta sam ja htio? Šta ste teli? Da Bog da ti deca nemaju sreću i ti. Šta kažete? Da Bog da ti deca nemaju sreću i ti. Pa ne znam, brate, šta tražite vi, ja ne razumem to. Vi Ja sam tražite... dobio jednu pošiljku, jedan veći koferat i na njemu piše Engleska. Sunčica! Jel piše Sunčica? Molim? Šta piše na kovertu? Kako govoriš be? Pa ne znam ja šta ti hoćeš, čoveče. Ko se javlja? Pa ona se ne javlja koga vi tražite. Ne tražite ponovo koga tražite. A interesuje me da li je Žuća tu. Žuća! Nema Žuće ovde. Vi ste pogrešili. Molim? Pogrešili ste. Kako govoriš be? Pa nema Žuće nikakvog ovde. Molim? Ma nema toga čoveka ovde. Molim? Nema nikoga to koga vi tražite. A znaš šta sam ja htio? Ne znam. Interesuje me da li je Žuća tu. Nemamo mi Žuće nikakvoga. Kako govoriš be? Ma je... Molim. Dobar dan. Dobar dan. A interesuje me da li je Žuća tu. Pa vi ste pogrešili. Ko se javlja? A ko vam treba u vama? Molim? Ko vam treba? Kako govoriš be? Ko vam treba? Ja sam dobio jednu pošiljku, jedan veći koferat i na njemu piše Engleska. Ne, ali vi ste pogrešili. A znaš šta sam ja htio? A? Da Bog da ti deca nemaju sreću i ti. Lesinar si pravi. A ko vama treba u stvari? A interesuje me da li je Žuća tu. Ne, pa ja sam gospodine rekao da ste pogrešili. Ja nemam nikakvog Žuću ovde. Ko se javlja? Pa ko bi se javio pa vidite da se žensko javlja. Kako govoriš be? Dobar dan. Dobar dan, ko vama treba, kažete vi? A znaš šta sam ja htio? Pa ne znam šta ste vi htjeli, ali ja ne znam koga vi tražite. Da Bog da ti deca nemaju sreću i ti. Jedi bre govna čoveče. Dobar dan.
Molim. Dobar dan. Dobar dan. Interesuje me da li je Žuća tu. Koji Žuća? Molim? Koji Žuća? Kako govoriš bre? Molim? Molim? Ne znam ja, ovo je kafana, ne znam ja koga vi tražite. Ko se javlja? Ma ko vama treba, gospodine? Interesuje me da li je Žuća tu. A ne, ovo je kafana, nemamo mi nikakvog Žuću ovde. A znaš šta sam ja hteo? Ne znam. Da Bog da ti deca nemaju, a sreću i ti. Ma nosi se u pizdu materinu. Dobili ste pravi broj, ali mi smo tu. Posle zvučnog signala ostavi nam poruku. Kada čuješ, reci halo, zvaćemo vas sigurno. Alo, za malo. A mi se buniš, kurac, jebem ti dete rođeno. Jebem ti mamu i mamišu i sve ti živo jebem. Jebem ti sve živo, pa hoj da si. Jebo se, Milivoje Jović. Lesinar si pravi. A interesuje me da li je Žuća tu. Vi ste pogrešili broj. Koji ste broj krenuli? Molim? Koji broj tražite? Kako govoriš bre? Halo? Molim? Koji broj tražite? A znaš šta sam ja hteo? Da Bog da ti deca nemaju, a sreću i ti. A što? Ja vas ne poznajem, prijatelju. Dobro. Ja sam dobio jednu pošeljku, jedan veći koferat. Dobro. I na njemu piše Engleska. Da? Ko se javlja? Da, Dobar dan. dobar dan. A interesuje me da li je Žuća tu. Pogrešili ste broj. Molim? Pogrešili ste broj. Interesuje me da li je Žuća tu. Pogrešili ste broj. A znaš šta sam ja hteo? Šta? Ko se javlja? A koga vi trebate? Žuća nema ovde, vi ste pogrešili broj. Molim? Pogrešili ste broj. Kako govoriš bre? Broj ste pogrešili. Molim? Pogrešili ste broj. Kako govoriš bre? Dobar dan. Dobar dan. A interesuje me da li je Žuća tu. Kako se preziva Žuća? A znaš šta sam ja hteo? Kaži. Ja sam dobio jednu pošeljku, jedan veći koferat i na njemu piše Engleska. Na osnovu toga ja u Engleskoj nemam nikoga. Dobro. Molim? Kažite dalje, u Engleskoj nemate nikoga, pa šta treba s tim kovertom, da? Ko se javlja? Molim? Ko ste vi? Žuća, kažite. Molim? Pa ja sam Žuća, sad mi je dečko rekao Žuća treba, nije razumeo, ja sam Žuća, kažete kakav ste kovera dobili? Ja vas ne poznajem, prijatelju. Pa ja sam Žuća, ne znam koga vi trebate na ovom broju, okrenuli ste 699-996. Molim? Okrenuli ste broj, ja sam Žuća, sad mi je brat dao da pričam, nije razumeo, tražite Žuću, ja sam Žuća, izvolite. A znaš šta sam ja hteo? Kažite, ne znam. Da mi se buniš, kurac, jebem ti dete rođeno. Ej, da ti pušim kuraka, kako? A ja ću da ti jebem ženu u ljubicu, znaš? Molim? U dupe ću da ti jebem ženu, tako bi zabrao za motoru. Je ti jasno? Moriš bre? Ma ne bi im svi štelu, da ti ne bi jebao mama, sad ću dokanem bre ovu interventnu službu da ti dođe na vrata da te pojebu. Živo jebem. Hoćeš da te jebem malo, a? Jebem ti sve živo, pa koji da si. Ma koji bre kurac ti zoveš ovdje i tražiš Žuću? Znaš šta se kaže? Ko traži Žuću, svršim ga na pluća. Jaj. Trebam nekom nešto. A? Tebi treba nešto. Milivoje Jović. Lesinar si pravi. Šta kažeš, pravi? Lesinar, pa ti si zvao ovaj telefon govnjarko bre, majmunski. Jebaću te usta bre, pička ti materina bezobrazna bre. Kako govoriš bre? Šta to govorim bre? Ko si bre ti da zoveš ovaj telefon i da tražiš tu i da baljezgaš stvari bre? Nemo da ti jebem mater bezobrazno bre, kakav koverac si dobio iz Engleske bre? Imaju vas sreću i ti. Ma nemoj
nemoj da ti jebem mamu bezobraznu, narkomansku, pijandursku. Kuris jebem ti dete rođeno. Pa jebem ja tebi dete nerođeno i rođeno, jebem ti ženu, jebem tebe u mozak, bre. A što govoriš, bre? To što si čuo, bre, što si zvao ovaj telefon, bre, bre. Trebam nekom nešto. Pa kome treba, zašto ste zvali ovaj telefon, da čujem? Na osnovu toga, ja u Engleskoj nemam nikoga. Pa šta, ovo je Srbija, nije Engleska. Svestan ti toga, jeli papane? Ko se javlja? Što se ja, pa ti si zvao, bre. A znaš šta sam ja hteo? Šta si hteo? Da mi zaboraviš kuris jebem ti dete rođeno. Jebem ti mamu i mamicu i sve ti živo jebem. Majmune, nemoj da sad pronađem preko ove službe telefona odakle zoveš da ti se najebem keve. Prvo ću da te jebem, poslije ću da te bijem, da znaš. Vas se poznajem, prijatelj. Evo, bre, za to pismo ćeš najebat ćeš, bre, pa sad ću da zovem poštu i da vidim odakle zoveš, razumeš? Očekuj me za pola sata kod tebe na gajbi, jebat ću ti sve, usta ću te jebat. Razumeš? Jebem ti mamu i mamicu i sve ti živo jebem. Ko zove? Dobar dan. Dobar dan. Interesuje me da li je Žuća tu. Pa ko pita? Molim? Ko pita? Ko ste vi? A koji si ti? A znaš šta sam ja hteo? Šta si hteo? Da me uvati za kurac. Uvati ti mene za pičku. Mus jebote otac. Izeš mi kurac! Izješ mi pičku.